redu. A, vidiš da može. Tank valja da je na fronti, a ne u radioni. Kreći! Vozi! Ima li benzina? Ima do Karlovca i natrag kao što ste naredili. Koliko daleko neće? Valja sedjeti za frontu. Da nema ovog gada, ne bi tank još dugo izašao. A sad ide na frontu. Ne brini. Neće daleko. Jutros dok sam bio sam, kliknuo sam u rezervara onu vrećicu šećera. Večeras? Danas je cijeli dan za vojsku, milostivno. Što bih volio da u jedan ubacim bombicu. Imamo mi drugo. A imam, ali tank mi je baš Pik. Zaštekala je mašina